U kamenolomu. Sljedeće jutro je bilo bistro i sunčano. Deca su se stuštila na doručak u izvrsnom raspoloženju. Možemo li se kupati, tetka Feni? Zaista je dovoljno toplo. Molim te, reci da smemo. Naravno da ne smete. Ko je čuo za kupanje u aprilu? Reče tetka Feni. Pa more je strašno hladno. Želite li ostatak raspusta provesti u krevetu s prehladom? Pa pođimo onda u šetnju po vrištinama iza vile Kirin, predloži Đorđ. Timi bi voleo poći. Je li da bi voleo Timi? Vau, oglasi se Timi snažno udarajući repom po tlu. Možete poneti ručak sa sobom ako želite, reče njena majka. Umotaću vam ga. Verujem, tetka Feni, da će ti dobro doći da nas se malo otarasiš. Dodate Dik smejući se. Znam šta ćemo raditi. Poći ćemo do starog kamenoloma i tražiti preistorijsko oružje. U školi imamo vrlo lep muzej i rado bi ga dopunio s nekoliko kamenih vršaka od strelice ili nečim sličnim. Svi su voljeli tragati za nečim. Biće zabavno otići do starog kamenoloma, a u njegovom će udubljenju biti lepo i toplo. Nadam se da tamo nećemo naći neku ubogu ovcu kao što se jednom desilo, reče Em stresavši se. Jadno stvorenje, mora da je pala dole i beskreno blejala. Naravno da nećemo, reče Julian. Natićemo bokore jaglaca i ljubičica koji rastu duž padina kamenoloma. Uvek se tamo rano pojave, jer je mesto zaštićeno od vetra. Htela bih da mi uberete nekoliko kita jaglaca, kazala je tetka. Lepih velikih, da ih mogu razmestiti po celoj kući. Dobro, dok dečaci budu tražili strele, mi ćemo brati jaglace. En će zadovoljno. Volim brati cveće. A Timi će naravno loviti zečeve i nadati se da će ih kući doneti toliko da ćeš moći okititi ostavu od poda do plafona. Dik će svečano. Timi se uzbudio i tiho zalajao. Deca su čekala na signal strica Kventina u 10:30. I stigao je. 6 bljeskova sunca koje se odbilo ogledalo. Bljeskovi su bili skoro zaslepljujući. Pravi lepi primer heliografije, reče Dik. Dobro jutro i doviđenja, striče. Pazit ćemo na tvoj signal večeras. Jeste li svi spremni? Jesmo. Dođi ti mi. Ko je poneo sendviče? Zaista, sunce je vrlo toplo. Deca su krenula. Dan će izgleda zaista biti divan. Kamenolom nije bio jako daleko. Približno 0,5 km. Radi Timijeve sigurnosti, deca su kročila ispred njega. Potom su se uputila prema kamenolomu. Bilo je to neobično mesto. U neko doba je bio duboko iskopavan radi vađenja kamenja i potom prepušten sam sebi. Sada su njegove strane bile pokrivene grmljem, travom i svakojakim biljem. Na peskovitim mestima rastao je vres. Kosine bejahu veoma strme, a kako je ovde dolazilo malo ljudi, to nije bilo staza kojima bi se kročilo. Kamenolom je ličio ogromnoj hrapavoj posudi, mestimično nepravilnoj, sada živo obojenoj od mestima gde su jaglaci nebo otvarali svoje blede latice. Raslo je tu na hiljade ljubičica i belih i ljubičastih. Jagorčevina je počela cvetati pre nego bilo gde drugde. O, predivno je, kliktala je En zastavši na vrhu kamenoloma i pogledavši prema dole. Naprosto izvanredno, nikada u životu nisam videla toliko jaglaca, ni tako velikih. Pazi, En, kako hodaš, rekao je Julian. Strane su veoma strme. Oklizneš li se, kotrljače se do dna i završi ti sa slomljenom rukom ili nogom. Biću pažljiva, obeća En. Bacit ću korpu na dno tako da su mi ruke slobodne za hvatanje ogrmlje, ako će biti potrebno. Moći ću do vrha napuniti korpu jaglacima i ljubičicama. Bacila je korpu i ona se kotrljala sve do dna kamenoloma. Deca su silazila do mesta do kojih su htjela stići. Devojčice do površina gde su rasli krupni jaglaci, a dečaci do mesta gde su verovali da bi mogli naći kameno oružje. Zdravo! Iznenada se začuo glas mnogo niže dole. Četvoro dece je iznenada zastalo, a Tim je zarežao. O, to si ti, reče Đor prepoznajući dečaka kog su dan ranije sreli. Da, ne znam da li znate moje ime. Martin Kurton, reče dečak. Julian mu je rekao njihova imena. Došli smo ovde na piknik, kazao je, i da bismo videli može li se naći kamenog oružja. Zašto si ti došao? O, ja sam došao tražiti kameno oružje, reče dečak. Jesi li ga našao? Upita George. Ne, ne još. Pa tamo ga i nećeš naći, reče Dick. Nema ga u vresu. Ako hoćeš, dođi ovamo gde je zemlja gola i šljunkovita. Dick se pokušao ponašati prijateljski da bi ispravio svoje jučerašnje ophođenje. Martin je prešao na njihovu stranu i počeo čeprkati zemlju zajedno s dečacima.
Oni su poneli lopatice, a Martin je raspolagao samo svojim golim rukama. Nije li toplo ovde dole? Upita Anne. Skinuću kaput. Timijeva glava i ramena nestali su u zečojoj šupljini. Žestoko je grebao bacajući za sebe gomile zemlje. Ne prilazi Timio, ne želiš li biti zakopan u zemlji, šalio se Dick. Hej Timi, vredi li zec tolikog truda? Očigledno je vredao, jer je Timi, glasno dakćući, nastavio kopati sve snage. Jedan kamet je poleteo visoko u vazduh i pogodio Julijana. Počeškao je obraz. Potom je pogledao kamen koji je ležao na tlu kraj njega. Ispustio je krik. Pogledaj ovo. Pravi pravcati vršak strelice. Hvala ti mi, staro momče. Lepo od tebe da kopaš za mene. Kako bi bilo da sada nađeš glavu od čekića? Ostali su prišli da vide vršak od strelice. Anne je mislila kako ona nikad ne bi pogodila šta je to, ali Julijan i Dick behu puni divljenja. Izuzetno lep primerak, reče Dick. Vidiš li kako je bilo oblikovana, George? Kad pomislim da su se time služili pre hiljade godina da bi ubili neprijatelje pećinskog čoveka. Martin nije mnogo govorio. Naprosto je pogledao u vršak strele koji je očigledno bio lep, neoštećen primerak i potom se okrenuo. Dick je pomislio kako je on neobičan tip, malo dosadan i naporan. Pitao se da li ga treba pozvati na piknik. Nije to ni najmanje želeo. Ali George jeste. Hoćeš li s nama ručati? Pozvala ga je. Martin je odbio glavom. Neću, nisam doneo sendviče. Pa mi ih imamo mnogo. Ostani i jedi s nama kad mi budemo ručali. Predloži mu velikodušno George. Hvala, vrlo lepo od tebe, reče dečak. A hoćete li vi doći po povratku danas posle podne pogledati moj televizijski aparat? Rado bih da dođete. Da, hoćemo, reče George. To će nas zabaviti. O, Anne, pogledaj samo one ljubičice. Nikad nisam videla tako velike. Majka će biti jako zadovoljna. Dečaci su se spustili još niže, čeprkajući svojim lopaticama na svako mesto koje im se činilo prigodnim. Došli su do mesta gde je neka kamena ploča bila veoma snažno isturena. Biće to lepo mesto za ručak. Kamen će biti topao za sedenje i dovoljno pljosnat da se na njega odlože boce soka i đumbira i šoljice. U pola jedan prihvatili su se ručka. Bili su vrlo gladni. Martin se poslužio sendvičima. Prilično se sprijateljio s decom. Najbolji sendviči koje sam ikad okusio, kazao je. Ukusne su i ove sardine. Je li to sve za vas pripremila vaša majka? Da barem ima majku. Moja je davno umrla. Nastupi saosećena tišina. Deca nisu mogla zamisliti ništa strašnije što bi moglo zadesiti dečaka ili devojčicu. Spremno su ponudili Martinu najveće uštipke i najveći komad kolača. Video sam kad je prošle noći tvoj otac slao signale, reče Martin žvaćući uštipak. Dick odmah podigne pogled. Kako znaš da je on slao signale? Upitao je. Ko ti je rekao? Niko, uzvrati dečak. Naprosto sam video šest bljeskova i pomislio da mora da je to Georgin otac. Izgledao je začuđen Dickovim strogim glasom. Julijan potajno gurne Dicka kako bi ga upozorio da ponovo ne pretera. George se namrštila na Dicka. Pretpostavljam da si jutros video očeve signale, kazala je Martinu. Kladim se da su mnogi videli bleskove. On nam heliografira sa ogledalom u pola 11 prepodne da nam poruči kako je sve u redu. I pali fener u isto vreme uveče. Tada je bio red na Dicka da se namršti na George. Zašto je davala sva ta obaveštenja? To nije trebalo. Dick je bio uveren da je to uradila samo da mu naplati za njegovo grubo pitanje. Pokušao je promeniti predmet razgovora. Koju školu pohađaš? Pitao je. Ne idem u školu, odgovori dečak. Bio sam bolestan. Dobro, a koju si školu pohađao pre no što si oboleo? Upita Dick. Imao sam kućnog učitelja, reče Martin. Nisam pohađao školu. Loša sreća, dodade Julijan. Mislio da mora biti strašno ne ići u školu i propustiti svu zabavu, rad i igra školskog života. Znatiželjno je motrio Martina. Je li on bio jedan od onih priglupih dečaka koji ne idu u školu, već im u kuću dolazi učitelj? Pa ipak, nije izgledao glup. Činio se naprosto prilično mrzovoljan i dosadan. Tim je sedeo na vrućem kamenu s ostalima. Dobio je svoj deo sendviča, ali nešto umanjen za deo koji je pripao Martinu. Čudno se ponašao prema Martinu. Uopšte nije obraćao pažnju na njega. Kao da Martina nije ni bilo. A Martin pak nije obraćao pažnju na Timija. Nije mu se obraćao ili ga pomilovao. Anne je bila sigurna da zaista ne voli pse, kao što je bio rekao. Kako neko može biti pored Timija, a da ga barem jednom ne pomazi? Timi nije čak ni pogledao Martina, već je sedeo njemu okrenut leđima i naslonjen na George.
Bilo bi to čak i zabavno da ipak nije bilo neobično. Naposletku, George je prijateljski razgovarala s Martinom. Svi su oni s njim podelili ručak, a Timmy se ponašao kao da Martin naprosto nije prisutan. Anne je upravo htela nešto reći u vezi s Timmyjevim neobičnim ponašanjem, kad je ovaj zevnuo, stresao se i spuzao sa stene. Opet se pošao uhvatiti u koštac sa zečevima, reče Julian. Hej, Time, pronađi mi još jedan vršak od strele, hoćeš li, staro momče? Tim je mahnuo repom. Nestao je ispod kamena isturenja, odakle je sada dopirao zvuk kopanja. Pljusak peska i zemlje dizao se u vazduh. Deca su polegala po kamenu i osetila da su pospana. Razgovarala su nekoliko minuta i Jen oseti kako se sklapaju oči. Probudio je Georgin glas. Gde Timmy? Timmy, Timmy, dođi ovamo. Gde si se denuo? Ali Timmy nije dolazio. Nije čak bilo ni laveža u ime odgovora. O, dođevala, reče George. Mislim da se sada upustio u neku posebno duboku zečju jazbinu. Moram ga pronaći. Timmy, gde si?